zakazana posebna sednica Skupštine Republike Srbije, gde će se poslanicima obratiti gospodin Borut Pahor i obaveza svih nas koji danas činimo opoziciju Srbije jeste da izađemo sa svojim stavom i da iznesemo stavove i građana, a to je šta oni od nas traže i na koji način da se borimo da zaštitimo demokratiju, vladavinu prava i da sačuvamo Srbiju danas, što je jako teško. Stav Narodne stranke je da na današnjoj sednici nećemo učestvovati u radu. Nastavit ćemo bojkot koji smo započeli još prošle godine, u decembru mesecu, kada smo ovde u holu razgovarali sa građanima uz podršku jeli medija. Dakle, ništa se nije promenilo. Mi još uvek čekamo odgovor predsednice Skupštine vezeno za to kako će se odvijati rad u ovom domu, rad u parlamentu. Ne postoje nikakvi uslovi i bilo bi sa druge strane i jako neodgovorno da danas mi poslanici sedimo u sali dok desetine hiljada građana širom Srbije protestuju i bore se za slobodu. Mi moramo dati svoj doprinos i svoj značaj i što se tiče poslanika Narodne stranke, meni lično, gospođe Sande Rašković Ivić i gospođe Dijane Vukomanović, mi ćemo nastaviti da bojkotujemo sednice Skupštine u plenumu i pozivamo i ostale kolege iz opozicije da zajedno sa nama izađemo na ulice, da krenemo po gradovima širom Srbije i da ono što nam se ne omogućava da normalno kažemo ovde u jednoj pristojnoj debati, možemo reći van ovog doma. Takođe, jedan od ključnih razloga zašto danas nećemo učestvovati na ovoj posebnoj sednici jeste i to da strani zvaničnici i gospodin Pahor mogu danas videti da u stvari u Srbiji ne funkcionišu normalno. Dakle, u Srbiji je danas vanredno stanje. U Srbiji su danas protesti već više od mesec dana i šire se i bit će ih gotovo u svim gradovima u narednih nekoliko meseci. Dakle, u Srbiji danas nema demokratije, u Srbiji danas nema slobode govora, nema slobode mišljenja, nema osnovnih elementarnih demokratskih vrednosti koji bi trebale da budu u jednoj državi koja teži da postane članica Evropske unije, kao što to danas govore oni koji danas upravljaju Srbijom. Dakle, danas moramo poslati poruku da ni u parlamentu, ni u državi Srbiji stvari ne funkcionišu onako kako bi trebale da funkcionišu i zato mi danas nećemo biti prisutni na toj sednici, ali to ne znači da mi ne poštujemo gospodina Pahora, naprotiv, mi poštujemo i Sloveniju i sve druge evropske zemlje i spremni smo da kao opozicione partije uvek sa njima razgovaramo, uvek da im predočimo šta je to što se dešava u Srbiji, ali ne želimo da dajemo lažni legitimitet i da simuliramo, da učestvujemo u simulaciji demokratije što želi vladajući režim danas u Srbiji tako da predstavi. Tako da ja pozivam svoje kolege da širom Srbije krenemo zajedno sa građanima na proteste, na čelo kolone i da se borimo za sve ono što nam je oduzeto u prethodnim godinama.